Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Kutak za kulturni trenutak na televiziji Infopuls. Ovog puta predstavljamo vam dve ličnosti koje su na poseban način vezane za Kragujevac. Naime, u Vranju je organizovana promocija knjige Maskarada autorke Biljane Lukić, novinarke koja je rođena u Kragujevcu, a živi i radi u Beogradu. U galeriji Narodnog univerziteta možete pogledati izložbu radova Peđera Kićevića iz Prištine koji živi i stvara u Kragujevcu. Novinarka i spisateljica Biljana Lukić napisala je roman Maskarada 2013. godine, a on je objavljen 2014. I danas, dve godine kasnije, roman Maskarada je aktuelan. Govori o 90. godinama prošlog veka, zasnovan je na istinitim događajima. Pirates, yes, they rob I, sold I to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Gospođo Lukić, dobrodošli u Vranje. Dobro veče i hvala na pozivu ljudi iz gradske biblioteke. Ja zaista osjećam čast što sam pozvana ovde, a na svoju sramotu ja sam prvi put u životu u Vranju. Prolazila sam nekoliko puta kroz kad sam išla na neka putovanja, ali sad sam prvi put tu i baš mi vam se dopada vaš grad. Šta onako posebno ostavlja utisak? Pa, ostavljaju utisak fabrike, moram biti iskrena. Jer ja sam sad, kako sam dolazila ovde, naišla na British Tobacco, na Alfa Plam, na silne neke fabrike koje deluju da rade, a u današnje vreme videti fabriku koja radi je kao beli medved. Da se skače na put. Tako da onaj prvi utisak može i da vara. Svakako, ali nemojte mi kvarite taj prvi utisak. Veliko je zadovoljstvo što ste došli ovde, tim pre što je Maskarada, vaš roman koji je objavljen 2014. godine, jedan od najčitanijih u gradskoj biblioteci u Vranju. A, pa to je divno. Koliko vam to znači? To nisam znala, evo sad sam čula od vas i evo prosto sam se zarumenela. To mi mnogo znači. Ja sam pisanje ove knjige završila tamo pred kraj leta 2013. A poslala sam je izdavaču tek oko pola godine kasnije, zato što sam imala veliku dilemu da li ova životno-ljubavna priča može da ima čitaoce s obzirom da je smeštena u 90. i da se jako bavi 90. Tada kad sam je ja pisala, 90. su svima nama bili otprilike noćna mora koju želimo da zaboravimo. I ja tada nisam ni sanjala da ćemo se mi vratiti u 90. Tako da ispada da je ona sada aktuelnija nego što je bila 2014. kada je objavljena. Zato što ona govori o istinitim događajima, svi likovi u knjizi su živi ljudi s promenjenim imenima, mnogi od njih političari koji su aktivni i aktuelni i danas. Kada se dogodio taj moment kada ste seli za računar da napišete tu istinitu priču o osobi koju poznajete? Kako? Pa, desilo se da je bilo jače od mene. Da devojku koju sam tada poznavala već 20 godina, ali kako je život brz pa se mi svi poznajemo na ćao draga gde si, kako si, super, a ti. Ona je otišla 2000. iz Jugoslavije, tada, sada Srbije, i tada kada se vraćala da završi neke papire, jer je već imala državljanstvo za svoju ćerku i sebe, mi se javila da joj pomognemo oko nekih tih birokratskih problema i ja sam je pozvala da ne ide u hotel, nego da prespava kod mene. Nas dve smo proveli
provela jedno 2 dana i 2 noći sa jako malo spavanja, tako što mi ona pričala celu svoju priču. A ja sam već posle pola sata razgovora zamolila da mi dozvoli da to snimam na diktafon i čim je otišla, ja sam počela da pišem. Ideja mi je bila da napravim niz članaka koje bih ponudila nekim novinama, a onda kada sam svom suprugu dala da pročita, on mi je rekao kakvi članci, pa ti si napisala knjigu, ovo je već 100 strana. I tad se prvi put u mojoj glavi rodila ideja da ja u stvari pišem knjigu. Nije to bila prioritetna ideja. Koliko mi kao novinari, kada razgovaramo tako sa prijateljima ili sa običnim ljudima, kada odemo, kao što znamo da kažemo, na teren, da napravimo neku priču, se toliko unesemo i pokušavamo da izvučemo iz sagovornika to što se krije ispod maske? Pa mislim da se svi trudimo, ali da često ne uspevamo, zato što nije to novinarstvo koje može da donese rezultat. Kada vi trčite da ne zakasnite na snimanje, onda taj koga snimate, to jest intervjuišete, opet oslobodio svojih 15 minuta, pola sata, on se folira, krije pravog sebe, pokušava da vam kaže samo to što želi da se zna, vi opet ste stisnuti i ograničeni snimateljem i vremenom i televizijom koja vas je poslala na zadatak, teško se tu izvuče suština. Da je sreće da novinarstvo u Srbiji funkcioniše malo drugačije, pa da svaki novinar ima i prostora i novca da može da se bavi istraživanjem i što je mnogo važnije da ima hrabrosti i slobode od svog urednika da mu dozvoli da to što je saznao objavi, bilo bi, čini mi se, mnogo bolje. Vi ste bili urednik u studiju B 90-ih godina. Rekao smo malo čas kakve su bile 90-te. Uostalom, ne moramo mnogo sada ni da se prisjećamo, prosto ih osjećamo na neki da, način. Da, ovo je deja vu vreme. Čini mi se. Kako je tada funkcionisalo sve ono što se nazivalo medijima? Pa možda sam subjektivna, ali ja mislim da je tada, što se novinarstva tiče, situacija bila mnogo bolja. Čini mi se da je bila bolja u globalu situacije zato što je postojala nada, zato što je, zahvaljujući raznim stranim donacijama, postojala ta protivteža režimskih medija i slobodnih medija. Pa oni koji su želeli da se bave istinom ili slobodom govora, čak i kada nam se ta sloboda ne dopada, imali su prilike i mogućnosti da to rade. Danas stranih donacija nema, stranci dok god ispunjavamo njihove uslove vezane za Evropu ne žele da se bave slobodama u Srbiji, tako da sada mi se čini da je sve drugačije. Sada veži konja gde ti gazda kaže ili te nema. Zašto ste vi otišli? Pa mislim i da sam se malo umorila, ja sam provela deceniju i nešto u medijima kada je situacija bila užasno teška, finansijski teška i u jednom momentu sam se umorila, ja sam radila na televiziji pa su onda došle i 30. kada su se pojavile neke lepše i mlađe devojke koje se finije slikaju na televiziji, a ja sam imala, nisam više imala motiva za tu vrstu novinarstva, nego sam počela, mislim, mnogo godina ranije sam počela da se bavim biznisom koji me interesovao više, a vi kada treba da se snimate za televizijsku emisiju, da imate show program, tu vam je ceo dan propao od toga da ste se našminkali, obukli, nafrizirali, mene to već malo umorilo. Žela sam da se bavim drugim stvarima. A pratite li šta se dešava u medijima? Pa čini mi se da je ono jednom novinar, uvek novinar, ostalo i mislim to je definicija istinita. Ja apsolutno pratim sve, čitam, slušam, najviše se informišem do duše preko interneta, ne gledam previše televizije i ne čitam tabloidno novinarstvo koje je jedino trenutno maltene u Srbiji, ali da, i zbog poslova kojima se ja bavim moram da budem informisana, ali više zbog toga što nekako jednom kad uđete u novinarstvo uvek se trudite da sve o svemu znate, ako se slučajno desi neka situacija da ne budete neobavešteni. Pripremajući se za ovu emisiju, kada se ukuca na Google ili maskarada ili vaše ime, izlaze i
neke sekvence iz nekih emisija po nekim televizijama, gde vi kažete da biste mnogo voleli da ti ljudi koji su to uradili toj devojci i kako su se prema njoj ophodili i ponašali, da biste voleli da pročitaju Maskaradu i da se prepoznaju. To njima šaljete poruku, ali šta je sa osobom koja je pretrpela sve to? Jeste li sa njom u kontaktu? Ja sam sa njom u redovnom kontaktu, mi razmenjujemo mailove, s vremena na vreme razgovaramo Skype-om, šaljemo jedno drugo i slike svoje dece, odnosno njene ćerke i moje dece, tako da smo veoma u kontaktu, a ne znam od kad je taj intervju aktuelan. Ono što mi se desilo pre mesec, dva je da sam upoznala nekog gospodina koji mi je rekao da je pročitao moju knjigu i ja se kurtozno zahvalila i rekla da je to ne liči mi da je naišao na moju knjigu, a onda mi je on rekao komu je preporučio knjigu i to je jedan veoma aktuelan i veoma poznat politički lider, iz čega sam ja zaključila, boga mi, da su mnogi od njih ipak to i pročitali. O tome svedoče i dopunjena izdanja. Jeste. Ova knjiga je štampana sada ukoliko već? Četvrto izdanje od 10.000 primeraka je štampano, pa to je impozantno, tamo jesenas. I nisam skoro zvala ljude iz Čarobne knjige da se raspitam kako to ide, iskreno, zato što je ovo već bajeta knjiga. A nije? Dve godine je prošlo od njenog prvog štampanja, ali izgleda i da nije. Eto, vi ste mi rekli da se čita u biblioteci i zaista me to čini zadovoljnom. Ja sad kad sedim ovde vidim knjige koje su sve iz mog vremena, iz vremena kad sam bila dete i kad smo ovakve knjige dobijali za odličan uspeh. I sve ne znam da li još uvek mladi ljudi dolaze da uzimaju knjige u biblioteku, što je kod nas bila obavezna stavka, apsolutno, ili se sad svi zadovoljavaju YouTube-om i televizijskim serijama ili realitijama, ali ukoliko još uvek ljudi dolaze, uzimaju knjige, čitaju, ima nade. Verujte za nas. Verujte da dolaze. Ima onda nade. Ja se nadam da ima nade, ali da progovorimo još koju reč. Vi ne otkrivate, što je sasvim normalno, imena ljudi o kojima pišete, a da li vam se možda neko obratio, poslao neku poruku da se prepozna? Niko mi nije poslao poruku, niti mi je iko dao do znanja da je pročitao knjigu, iako ja većinu političara i lično poznajem. Se bojite? Ne bojim se uopšte, nisam, ja sam za onu Meše Selimovića, boj se ovna i tako dalje. Ali moram da vam kažem, kad sam ja radila na televiziji i imala show program, kada god sam napravila nešto na što sam ponosna ili neki intervju koji zaista me ispunjava i kada se vraćam kući pa pitam svoj komšiluk da li su gledali, nikad niko nije gledao. A jedno mi se desilo u televizijskom studiju da kako sam iz butika uzela haljinu koja mi je bila jako velika na bretele i kostimografkinja mi je zakačila na leđima špenadlom, međutim dok sam ja razgovarala, špenad se otkinula i pala je haljina tako da je otkrila većinu mojih grudi. Prošlo je sigurno minut i po u programu pre nego što sam ja to primetila, ali apsolutno od osnovne škole, srednje škole, komšiluka, prijatelja, to su svi gledali. U tom smislu, to što mi se niko nije javio i rekao da je pročitao, ja smatram da je dobra vest. Da li mislite da, da ste i kroz ovu knjigu rekli, opisali možda naš mentalitet, kakvi smo to mi zapravo ljudi, ako se krijemo pod određenim maskama? Pa nisam sigurna da je sakrivanje pod maskama naš mentalitet, mislim da je to svuda na planeti tako. Ono što je možda razlika između nas kao naroda i nekih drugih je što mi nekako imamo taj genetski feler da nam treba vođa, da želimo da budemo neartikulisana masa koja neko vikne levo, desno, napred i mi to slušamo. Ja mislim da to ozbiljan feler, u nekim drugim društvima toga nema, svako je individua za sebe. Mi se bolje osjećamo u grupi, u gomili, čini mi se da je
to ozbiljan razlog naših problema, ne u poslednjih 20 ili 50 godina, nego od kad nas ima. A zašto ponekada trpimo uvrede? Ili zašto se ljudi usude da... Pa sad ne, da razaznam da li vas pitam, ja kako starim, mene mnogo teško uvrediti. Jer ako vi meni sada kažete da sam ružna, glupa, odvratna, da mi je knjiga grozna, ja to zaista shvatim kao vaš stav o meni i ne pogodi me ni malo. Tako da je tu sad pitanje, jer vi ako imate potrebu da mene ničim izazvani vređate, ja zaista to gledam kao neki vaš problem i neke vaše kako muke. Kako reagujete? Kako treba da reagujem? Ako ste vi već oguglali na to s godinama. Pa ne mogu da kažem da sam oguglala, nego ja ne dam da me niko ponižava. Ne želim da se saginjem, ne želim da ljubim ruku kvazi autoritetu i tu sam prično isključiva. Ali za te uvrede meni to ništa ne znači. Ja kažem ti dobro, sve okej, okay, evo, te sad tvoj život bolji zato što si me uvredio. Prosto mene to prično ne dotiče. U mladosti da, pa sam bila sklona i da se raspravljam i svađam, da dokazujem nisi u pravu, evo da ti ja nemam sad te probleme. Da li se to radi na sebi, na koji način? Stvaram pitanje, ima slobodno mi kažete. Pa pretpostavljam da to ide sa godinama, sa iskustvom i racionalizacijom stvari se najviše radi. Jer kad krenemo od psovki, kad vi mene opsujete, pa bi trebalo da ja vas bar udarim jer ste me kao opsovali, ste mi majku ili ovoga i onoga. Ja sam imala te situacije, ja sam ozbiljno zaneseni tviteraš. Pa imam te situacije kad mi neki muškarac, koga nikad u životu nisam videla, opsuje majku. Ja mu odgovorim, ako si ti željen da seksualno opštiš sa staricom od 70 godina, problem je tvoj. Tako da, prosto, zaista ja sam došla u situaciju da me te stvari samo pomislim ja o mučenik. Ništa više. Koliko ste do sada promocije, da li brojite uopšte imali i zašto se uvek potpisujete kao novinar? Ja ću da vam kažem, ovo je prvo književno veče koje ja imam u svom životu. Znači, imala sam promociju u knjige u Beogradu, imala sam promociju knjige u Kragujevcu, koji je moj rodni grad, ali nikada nisam i gospođi Vesni, kad smo se dogovarale, sam rekla, vi recite šta se radi, ja nemam nikakvo iskustvo i ne znam šta treba da se radi na književnoj večeri, zato što ja fakat nisam književnik. Govorim za sebe da sam pisac zato što mi je prilično muka od ovog novog vremena u kome svi sebe nazovemo nečim što nam imponuje i ponavljamo to dok svi drugi ne poveruju. U mojoj svesti pisac je Andrić, Crnjanski, Selimović, Basara. Ja sam novinar koji je napisao knjigu. Možda nekada se desi da napišem još neku, iako zaista nemam u planu, pa možda nekada napravim nešto vanredno da zaslužim da dobijem epitet pisca, za sada se ne osjećam tako. Mnogo vam hvala što ste pristali da govorite za emisiju Kutak za kulturni trenutak, ali pre nego što se rastanemo ovde, vi živite u jednoj umetničkoj porodici. I rekao ste malo što vam je suprug rekao, to je naš poznati muzičar, Ognjen Radivojević. Kakav je taj sklad, kako je to guranje, teranje, objaviti si već napisala knjigu? Pa mi smo drastično različiti karakteri ličnosti i izgleda da nas to dopunjuje. Nismo od onih, moj suprug je najdivniji, moja supruga je najbolja, najgori smo kritičari jedno drugome i on kad napravi pesmu pa mu svi kažu fenomenalno, ja kažem meni ovo grozno, to, to, to i to, onda se on na trenutak ljutnje, ne, a za pola sata sagleda tu stvar iz drugog ugla, pa ako mu se učini da sam u pravu i promeni. Tako i ja u vezi, ja puno u svom poslu pišem najrazličitije stvari i kada god je on tu, ja mu kažem, haj pročitaj
da mi kažeš kako ti se čini. Ne zato što je on stručno lice koje će da me oceni, nego zato što sigurno neće da mi kaže da je nešto dobro ukoliko mu se čini da je bez veze. I oboje smo veoma zadovoljni što imamo taj odnos gde smo jedno drugom opozicija, da ne bismo došli u situaciju da nam se neko smeje, a mi toga nismo svesni. A šta kaže kritika? Ja sam recenziju za ovu knjigu dobila od profesora Ratka Božovića i Ratko Božović je jedan od zaista idola moje mladosti. Ja nisam studirala fakultet na kome je on predavao, ali sam na desetine puta se zajedno sa mnogim drugim ljudima koji nisu bili redovni studenti ušunjavala na njegova predavanja i slušala šta on govori, potpuno fascinirana, hipnotisana njegovom pameću i mudrošću, da kada su ljudi iz Čarobne knjige predložili da njemu pošalju tekst da on napiše recenziju, ja sam bila užasno protiv. Zato što sam imala enorman strah da će on reći ovo je odvratno, a ja onda ne da ne bih izdala knjigu, nego bih umrla od sramote da mi je tako nešto rekao profesor Božović, a na moje zaprepašćenje ja sam stvarno dobila kritiku koja ne može da se plati, ajde da tako kažem. Tako da kada je on rekao ti si devojko pisac, a ja em što nisam devojka, em što po zanimanju nisam pisac, zaista sam letela. To je ta generacija, čini mi se, 60-ih i 70-ih godina. Ja sam 70, kao stara Grčka već. Poput peska sad, tvoje misli nestaju u zraku kao umorena sam se vala me za ljubavlju tvojom duga glad. Ti si s druge strane reke, polako već se mirim s tim. Magla suda, magla oko nas, iz daljine je glas, magla svuda, magla oko nas, prekasno je uzaludno, sve je dubi jaz. Tvoje usne od papira, ne osjećam ih već, tvoje ruke izmiču ko ispred dana. Nekad ipak kriknula bih po neku psovku ili grubu reč. Ipak čutim, gušim srce, mora se napredalje poć. Magla svuda, magla oko nas, iz daljine je. U Galeriji Narodnog univerziteta u Vranju u toku je izložba slika magistra Peđera Kićevića iz Prištine koji živi i stvara u Kragujevcu. Won't you help to sing these songs of freedom, 'cause all I ever had, redemption songs. Redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it.
we got to fulfill the book. So won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had. Prvi put u Vranju, kako se osjećate? Pa divno, divno, mogu vam reći, ima neku specifičnu atmosferu. Nije mi prvi put u Vranju, ali prvi put u Vranju mi je da izložim svoje slike. I baš mi je drago da mogu da doprinesem malo najnovijim dešavanjima u kulturi slikarstva i umetničkog sveta. Ovde pred nama je koliko ulja na platnu ili ima još nekih tehnika i šta čini presek kada se sve ove slike pogledaju? Ovde je sve konkretno ulje na platno, ima nekih detalja koji su prethodno rađeni u masi u akrilnoj boji, a slike predstavljaju moje životne unutrašnje doživlje. Znate, završio sam mnogo škola, naprimjer, završio sam i magistrirao slikarstvo, pa sam se u Americi usavršavao u marketingu i u dizajnu predstavljanja umetnosti. Tako da vam mogu reći da ovde na ovim slikama ja utičem na slikarstvo time što u jednom trenutku kad ja počnem da slikam, jednostavno zaboravim na sva akademska znanja. Znači jednostavno praznim svoje emocije, svoje doživljaje, svoje osjećanja, da ne ponavljam to i neke podsvesne memorije doživljavanja prirode. Svu ovu prirodu koju ja slikam, jednostavno slikam iz svoje glave. Koristim tu reč jednostavno više puta, zato što je to meni veoma jednostavno da uradim, jer nemam opšte problem sa inspiracijom, jednostavno priđem belom platnu i razmišljam o njemu kao jednu površinu koju ja trebam da osvojim svojom energijom i svojim slikarstvom, tako da bi došli do nekog rezultata u kome mogu svi ljudi da uživaju u mojim slikama. Zastupljeni ste u medijima i to se vidi i na društvenim mrežama i na YouTube-u. Vaše boje, odnosno boje kojima se izražavate, su izuzetno jarki i čini mi se da ih je teško uskladiti i ukomponovati u jedno platno. Da li je to vaša energija, s obzirom da ovde imamo i živih boja, ali imamo i onih nešto hladnijih? Skoro mi je neko pričao, kaže, kako ti funkcionišeš ovim bojama, praviš nijanse i kolorite koje jednostavno ne možete da kupite u pigmentu ili u prodavnici za profesionalnu upotrebu boja, jer tim bojama ja se igram jednostavno. Ja radim na jednoj boji dok se meni lično ne svidi. Tonalitet, intenzija, energija, jer ne mogu da pobegnem od sebe i ne pokušavam. Jednostavno se prepuštam tom mom autentičnom slikarstvu gde ja se totalno opušteno suprotstavljam sa jednom belinom platna. I kad pogledate, na primjer, moje slike, one jesu različite, imaju sličnu tematiku, ali imaju isto energiju. Jednostavno ta energija isplovljava iz mene na taj jednostavan način, to jednostavno, jer svo znanje koje sam ja skupio širom sveta na kraju pokušavam da pojednostavim. Šta znači to širom sveta? Vi ste se školovali u Prištini, tamo ste i rođeni. Šta vas je odvelo u Ameriku? U Ameriku me je naravno odvelo rat na Kosovu, u Prištini. Ja sam bio tamo do poslednjih dana rata. Onda sam se preselio u Beograd i onda sam vidio da u Beogradu nema u tom posleratnom stadijumu, nema mesta za kulturu. Znate, što je u boljem stanju standard države, to ima više prostora za isticanje kulturnih vrednosti te države. Jednostavno imao sam tu priliku da je s moje majčine strane veliki broj familije u San Francisco u Americi i ja sam gledao kako da se sklonim iz posredatne situacije i imao sam tu sreću, koja je duža priča, da stignem u San Francisco. A zašto spominjem širu sveta? Ja moram da vam kažem, svaki slikar
a može da kaže ja sam u svojoj glavi, ali okolina utiče veoma na vas. A kao što možete da vidite na mojim slikama, nema depresive, nema morbide, sve je veselo, razigrano, dražesno, lepršao. Pa zato što sam ja to verovatno pokupio malo iz tog kalifornijskog načina života. Jer tamo veoma nema briga. Baš nije lep izraz, ali veoma nema briga, jer ko se trudi, taj može da uspe. Što je veoma zanimljivo. I onda kad sam se ja pojavio na ovoj aktuelnoj našoj srpskoj sceni, koja je na nekom nivou veoma, kako da kažem, akademski razigrana, ja sam se pojavio sa energijom. Iako sam akademski slikar, ja pokušavam da uradim nešto svoje. Znači da, kad vi vidite moju sliku, vi znate da je to radio Peđa Rakićević. To je tačno. Da. To je zaista tačno. I, znate, ja ne pričam sve to tako iz glave, ali osjećam tako i u kontaktu sa ljudima u Srbiji. Kao, ovo je nešto što još nije u tom koloritu viđeno. Ali najveće zadovoljstvo svemu tome je proces mog slikarstva. Proces u kome ja slikam, ja uživam u tome, znate, ja ceo život sam samostalni slikar, tako da... Živite od toga, da, od umetnosti? Da, od umetnosti. Može se živjeti? Može. Mislim, ja mogu, ja sam ceo život, čak od studija živo od umetnosti, ali sad sam došao na takav nivo i razgranao sam se po celom svetu i posećujući razne države, tako da moje slike krase mnoge galerijske privatne kolekcije širom sveta, od Srbije, Crne Gore, Japana, Norveške, Švajcarske, Austrije, Engleske, da skratim to nabrajanje. Ali kada konkurišete da učestvujete u nekom gradu sa nekom postavkom, na koji način pravite tu postavku? Pre je to imalo nekog, kako se kaže, logičnog smisla, tonalitet, boja, priča. A trenutno sam u fazi gde pravim postavku da bude totalno različito. Znači, ne želim isti tonalitet ili sličan tonalitet da bude slika pored slike, nego želim da svaka slika ima svoju priču za sebe. Jer one su toliko jake, energične, kad su zajedno na jednoj, u jednoj grupi, vi jednostavno ne znate šta ćete pregledati, znači obuzima i pravi konfuziju vašem mozgu, ali ako ostavite samo svaku moju sliku samo za sebe, doživljavate pravu priču i doživljajte slike na jednom zidu. Je kakav odjek nailaze ljubitelji likovne umetnosti kada dođe na vašu izložbu? Šta vas obično pitaju? Iskreno kažem, da, ono, čude se malo koloritu, kao kako si ovo izveo, kako si napravio boje, odakle ova energija. Ja pokušavam ljudima da probudim pozitivne nagone, pozitivne emocije. Pa je vam uspeo? Kako ne, uspeo mi fantastično, mislim, ne bih to da kažem, ali kazat ću, mnogi ljudi kažu da od slikarstva ne može da se živi u Srbiji. Ja bar znam jedno 3-4 slikara koji su poput mene, koji mogu da žive od svoje kreativnosti, i mogu vam reći jedan fascinantan broj, ne znam, možda i nije za nekog fascinantan, ali u zadnjih 3 godine ja sam prodao preko 100 slika. Znači, ja ove slike što vidite na ovoj izložbi, ja ne mogu da naslikam toliko slika, čak mi ostaju prazne zidovi moje kući bez slika da bih negde izložio svoje slike. Pa kakva je to energičnost, kakav je to poriv da vam bude lepo ili vam nije lepo pa želja da vam bude dobro? Ma, meni je fantastično da vam kažem, ja sam malo u Kaliforniji naučio kako da predstavim svoj rad, jer možete vi imati remek delo, ali ako ga vi držite u nekoj zatvornoj sobi ili u podrumu, vi jednostavno nećete pokazati to svetu, niti neko neće imati priliku da vidi. Znači, morate da pokažete ljudima, morate da imate mnogo izložbi. Ja prosječno sad imam od 8 do 9 izložbi godišnje. I jednostavno to... produktivno malo. To je veoma. Znate kako, ja konkurišem za, na primjer, 12 galerija i nadajući se da ću da prođem konkurs u 3-4 te godine. Prođete u 12? Ja prođem, ne u 12, ali prođem u 9 ili 10. I znate, onda, kad ste već napravili to i taj kontakt, morate da ispoštujete svaku izložbu i da se pojavite. Tako da ove godine ja do decembra nemam mesec slobodan ili datum. Tako da izložbe slede i slede i slede. A da li se pre toga raspitate kakav je izložbeni prostor i kako će vaša dela delovati u tom prostoru?
Dobro, mogu vam reći ovako. Izlagao sam u svetskim galerijama, da vam kažem, od mermernih podova do fantastičnih zidova i sve to, ali ja hoću da vam kažem ovo, da ja sam voljen i željen da ljudi svuda vide moju umetnost. Jer ja ne slikam samo za akademske građanine ili za akademske znalce, umetnosti, istoričare. Ja slikam za ceo svet, za sve ljude. Ja želim da moja slika bar privuče pažnju i najobičnijeg čoveka ili ekonomiste, matematičara, umetnika. Nije bitno, čak se dešava da umetnici kupuju slike od mene. Naprimjer, taj detalj. To je zanimljivo. Da. To je zanimljiva priča. A takođe je zanimljivo da ste se iz Kalifornije i Amerike vratili u Srbiju. Da. To je bilo još 2011. Znate, to je malo privatna priča, zato što sad ulazim u neki moj privatni život koji mi se dešava u Srbiji. Ne, nije problem. Desilo mi se nešto lepo ovde, fantastično, upoznao sam jednu devojku i imamo bebu. Tako da me je to veoma zadržalo ovde. Došao sam s namerom da, ako treba objašnjenje, da prodamo mnoge nekretnine koje su ostali za nas u skoro svim republikama bivše Jugoslavije. I to se malo prolongiralo i onda je došlo do te privatne situacije sa slatkom malom bebicom i tako da sam ja očaran njome i jednostavno kuća vam je tamo gde vam je srce, ili da? Tako je. Ko će nazad u hladnu Ameriku i brzo? A kad tako kažete hladna Amerika i topla Srbija, da. Pritom tamo kažu bolje se živi u odnosu na ovde. Možda se više izdvaja za kulturu i možda je kultura na višem nivou nego što je u Srbiji. Tačno. I mi opet nekako, jesmo li u neku ruku mazohisti pa želimo da nam nije dobro i da govorimo stalno o tome? To je jedno kolektivno razmišljenje. Sad ću da kažem nešto, na primjer, ja svakom poželim da ode u Ameriku. Jednostavno da vidi kakav je život, kako je napredno, kako je to sve mehanizovano, sistematizovano, ali nema te duše tog slobodnog vazduha i komuniciranja s ljudima i tih osjećanja kao što ima u Srbiji. Mi smo još uvek u nekom razumevanju porodice, prijateljstva, poverenja, odanosti, kreativnosti, slobode, dok tamo je svako za sebe, svako gleda svoj problem i čim tvoj najbolji prijatelj ili brat ima problem, vi se jednostavno okrenete jer nećete da delite njegov problem sa njim. E, to je hladnoća te Amerike, svako je za sebe, znači, malo je to, mislim, jeste bolji standard, život, imate sve uslove, ali nekako ste usamljeni, tako sam se ja osjećao. I bio sam 12 godina tamo i stvarno mi je bilo brzo i ludo, što se kaže, to je Kalifornija, to je san svakog Amerikanca, ne nekog drugog da dođe da živi u San Francisco ili u Kaliforniji, ali kad to prođe i kad vi promenite i dođete negde u neko tlo kao što je naša Srbija, onda tek osetite šta je sve prošlo u svim tim godinama i šta ste sve propustili. Znači, morate da odete negde da bi znali odakle ste došli. Tako je. Vi imate nekoliko prijatelja iz Vranja koji žive i stvaraju u Beogradu. Među njima su Dragan Cvetković Cvele, Nebojša Nikolić. Da. Sa njima ste prijatelji, tako? Da, i on smo zajedno magistrirali i studirali na Prištinskoj akademiji i on je fenomenalan dečko i upravo se sreo i ovog Dejana Trajkovića na ulici Deksa. Često ste u Beogradu, čini mi se. Da. Imam i sad u junu opet u galeriji Zemunu, u Dom vazduhoplovstva, galerija Ikar. Tu imam termin, pa mislim, godina je počela sa Beogradom, pa Lazarevac, pa sada ide Vranje, pa Novi Sad, pa Beograd opet, pa idem u Bugarsku, pa je u Makedoniju, pa idem u Kruševac, Vrbas, Kikinda, kad bih sve to zapamtio za ovu godinu, samo pišem. Plodne godine. Da. I mogu vam reći da svaka izložba je doživljaj za sebe. Znači, neće biti isto postavljeno? Pa ja veoma sam produktivan, mogu vam reći, ali veoma se brzo i prodaju moje slike, zato što držim jednu prikladnu cenu za srpsko tržište. Primer slike koje sam prodavao 3-4 hiljade dolara u Americi, ovde prodajem za 300-400 dolara. Ali
tolika je razlika u standardu, znači isto mi je imati 400 dolara. Znači, pratite i to. Da, da, da. Koliki je standard tamo? Jer ja obožavam kada nekome se stvarno svidi moj rad i ja volim da oni krase zidove širom planete i ako se nekome sviđa, dogovorit ćemo se, ali ima cena ispod koje se ne ide, naravno. Ali nije problem, mislim. Ja to mogu... Neću da se cenkamo. Da li sa kolegama umetnicima, pripadnici, formiranim, da ne kažem pripadnicima srednje generacije umetnika, koji su sada izuzetno aktuelni i angažovani, razmenjujete informacije o slikarstvu? Reći ću vam ovako, ja lično ne pratim umetnost. I slikari i umetnici s kojima se družim, a jesu moji drugari iz drugarskog razloga, ne iz umetničkog razloga. Ne govorite uopšte o umetnosti? Da, govorim ovako javno, ako neko želi da čuje nešto kako ja razmišljam o umetnosti i kuda treba sve to ići. Ali kad vi pratite mnogo umetnosti, pratite ovog slikara, onog slikara, to je meni profesija. Znači, dolazi do podsvesnog uticaja na vaše slikarstvo. Ako vam se nešto svidi, veoma, vi podsvesno želi ili ne želi, nekako počinje to da utiče na vaš način slikarstva. Želim da budem samo svoj, autentičan i želim da se to prepoznaje svuda gde se vidi. Redemption songs, redemption songs, redemption songs. Poštovani gledalci, bilo bi ovo sve za ovo izdanje emisije Kutak za kulturni trenutak na kanalu televizije Infopuls. Reprize su sutra u 11, u subotu u 16 časova, a premijera narednog četvrtka u 20 sati. Do tada, prijatno.